ready and get ready to go. Dreamers and their parties, there are no party dummies. We are gonna have a real good time. Dreamers and their parties, there are no party dummies. We are gonna feel so fine. Išao je na fakultet, znaš? Sili voli uvrede. Odšutite više, zauvek ću ostati ćelav zbog vas. Dobro, hajde da skupimo slamu. Šta će im to? Tufno, pomozi mi da vreću napunim slamom. A šta ako... Dobro, ne moraš. Za sve sam ja kriva. Uvek. Spreman je. Za sve kriva. Beže! Hvatajte ih! Ne smatajte cveća. Da ih napadnemo. Ne, čekat ćemo napolju! Ovo je samo podrum. Grešiš, ovo je tamnica. Ne plašim se duhova, pogotovo ne Bezveznjakovića kakav si ti. Šta? Ja Bezveznjaković, što si rekao? Jure nas, moramo da pobegnemo. Od plaća će da bude dobar sendvič. Ne, ti Sili, ajde prvi. Baš je zabavno. Sve kao da smo radili u cirkusu. Najjači smo najjači. Sve su ovo bile predivne frizure. Ja htjela bih da idem kući, tako sam umorna. Uskoro ćemo stići. Hajdemo. Onda smo i mi. Drago mi je što smo vam pomogli. Čekaj malo, a ti? Ako ne bude ni pismo ni glava, idem i ja. Mislim da ideš ti, Veso, nije ni pismo ni glava. Da li smo sigurni? Valjda. Ne mogu da verujem da je Tufno sve prespavao. Ima čvrsan, zar ne? Da? Da, ona je spavalica, ne kukavica. Vidjet ćete, bit će zabavno. Opet plačeš od sreće, Tufno, a? Srećna sam što imam takvog prijatelja. Hajde, idemo kući.